A trebaš tu žlicu jebate stavit jebeni kurac šećer. Zapalit ću ja ovako, brate. Sad gori. Jel snimaš? Ne možeš tako. Seljačina, ajde! Moraš naravno. Kako što dobro. Hoćeš. Ne, moram te žlica. Ne, moraš na žlicu jebate, ono. Daje tu rakije uli unutra. Pravi džanet. Ajde. Pusti ja ću. Prijemo pajdo, ono. Čekaj, ajde. Ajde. Ta neka rakija je. Stavi je doli, ajde stavi je doli. Lagano. Stare moj koji live show je to. No. Kurac vidi ovo je. Može se grijat na ovo. Daj mi babi. Vidi ovo je. Znaš koliko se osjeti jebate. Daj, jebate još malo rakije unutra. Zapalit će mi se boce. A neće kurac. Nemoj. Gori jebote. Gledaj ovo. Vidi, evo. Daj, što radiš? Da budu možda, ne zapalit ćemo se svi. Pogledaj ti koja raketina u pičku, man. Gledaj ovo, stane ovo. Daj, nemoj jebat, daj, ostavi to, zapalit ćemo se svi. Dečki, hoćemo eksato, a? A, kurac, ne možeš pricati. Nemoj još, evo.